Da, čujemo se, ja sam napravio krug, kružni putem, ja ovdje u Poljskoj Ržani, sa mnom je mlada dama, još jedan utisak da je dosta mladih ljudi u biračkom odboru, što je dobra smjena generacije. Dobar dan. Dobar dan, ja sam Nikolov Sanja, predsjednik izborne komisije na mestu broj 61. Kako komanduje mlada dama ovim biračkim odborom? Pa eto, slažemo se. Da, svi se međusobno, znači, sporazumevamo i tako, sve je u redu. Do sada je izlaznost 30%. Od ukupno upisanih 1089 birača. Za sada je sve bilo u potpunom redu, je prošlo, nikakvih incidenata i sve ostalo. Je neko dolazio da vas kontroliše? Bili su iz stranke SNS. Dobro, to je drugo, nego od ovih zvaničnih? Ne, ne. Da, dobro. Recite mi, kakva je atmosfera, saradnja, ima prigovora nekih? Saradnja je odlična, znači svi se super slažemo, dogovor jednostavno, svi smo tu, podržavamo se i to je to. Do onih koji nisu mogli da dođu, jeste išli? Da, da, izlaznost je bila na terenu, lica su, znači, popunila zahtev, sve je to obavljeno, nikakvih mogućih problema nije bilo sa time, sve je u redu, koverte su predate, ubačene u glasačku kutiju i tako. Sve po propisu? Da. Jeste prvi put u biračkom odboru? Da, prvi. Dobro, mislim se da vas pitam, u ovo vreme ranije godina na izborima je bilo više ljudi ili ne, ali vi pretpostavljam, šta kažu ovi drugi? Pa iskreno ne znam, kažu da je mesto kao što je Ržana, znači veliko selo, tako da je izlaznost bila veća, sad ćemo da vidimo, mada kažu da je u popodnevnim časovima i veća čak što više. Ali ja sam sad prošao ovim poljem nešto, nisam vidio ljude u poljoprivredi. Pa iskreno ne znam šta da vam kažem na tom pitanju, po tom pitanju trebalo bi da bude veća izlaznost. Drugi deo dana ima vremena. Da, da, ima još uvek, znači dosta vremena do 20 časova, nadam se da će da bude sve kako treba. Dobro, hvala vam lepo. Nema na čemu.